猿が猿I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidjeli po naslovu, drugari moji, danas ćemo raditi jedan veoma, veoma zanimljiv eksperiment, a to je da ćemo testirati tri, možda definitivno tri najjače petarde sigurno kod nas na Balkanu što možete kupiti legalno, tako da Širo nabavio tri veoma jake petare, tako da prije početka klipa obavezno ostavite like na ovaj video i subscribe na kanal za još ovakvih klipova. Tu su piromani, tako da ne zajebanci. I sad ću vam pokazati kako je se tu, o kakvim se petardama radi. Tako da, snijeg je kao što vidite za ruku, znači bože. Evo ovako, imamo tri petare, znači poredao sam po veličini, nije po jačini, međutim mislim da je mamba najjača, ali ok, ovako sam poredao. Tako da prva je krajišnik, druga je mamba i treća je ekstrim. Mamba je jedina, mislim, četvrti razred. Krajišnik je drugi, brate, a ekstrim je treći. Tako da prvo ćemo... Jepemni ti led. Gdje ćeš? Nemoj se sam ti iskvas životati. Tako da prvo ćemo palit. Prvo ćemo krajišnik, pa ekstrim, pa mambu. Tako da pojačinit ćemo palit. Imamo tu našeg, jedan od jačih piromana, znači... Učim ga još. Dobar je, dobar je. Pozdrav ljude. Pozdrav svima. Tu je još jedan čovjek. Veliki pozdrav za Džoksana našeg. Džoksunak. Tako da piromane, evo ovako sam da pokažem ljudima. Napravio sam tri rupe ovdje, stavljat ćemo u snijeg. Tako da imamo tu tri rupe, jednu po jednu. Ćemo stavljati, mi ćemo se odmakiti pa ćemo vidjeti koja će petarda najviše... Pukne. Koja će najviše da pukne i koja će najviše rupu da napravi. Tako da... Da, ništa, pali prvo krajišnik, stavljaju prvu rupu, nek stoji uspravno, može. Stajća. Ajde onu prvu stav rupu. Ja, ajde. Ovo su jake petarde. Stajaće. Ekstrim ili Megatron. Dobar, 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 jako je snijeg, ali dobro je. Da vidimo rupu. O jebote, gledaj rupi. Gledaj rupi od krajišnika, krute dragi. To je tu. Ajde, sad ide ekstrim u sredinu. Ekstrim. Ajde. Šta kažeš, Džuko, je li dobra? Pre dobra. Ja ću možda ekstrim. Pa još ja ću ekstrim sigurno. Šta ja ću ekstrim ili Megatron? Ne znam tu. Uff. Dobar roti. Dobar, dobar. Kako ne da snijeg da udari onaj val od petardi? Ma kako si isti rupa? Malo je jača, malo je veća od ove, od krajišnika. Sad ide sestra. Za nijansu. E sad vamo mamba ide. Uff, uff. Ovo će da grmi. Čuvajte se. Je li kineska? A? Pa šta ja znam. Ja mislim da je balkanska, ali ajde. Kinesko, japanska. Brate, mu, ovo me sad opičilo. Ovo mera. Kako je, dobro, gledaj. Nema šta, vidi se tu dominacija. Vaš komentar? Ostavite like. Ostavite like, tvoj komentar. Subscribe. Nema, momci su naučili šta treba. Pa nema. Ma, brate, evo vidite. Ajde, idemo po redu. Znači, ovaj je bila prva krajišnik. Aj sad i ocijena. Drugi razred. Ocijena. Pa od mene ocjena neka, može se reći, jedna sedmica. Može se reći sedmica. Soli. Ekstrim, kao što vidite, znači veća je rupa od ekstrima, nije neka velika razlika, ali može jedna... Šta kažeš, a? Devet.
devetka možda. Devetka, pa nemoj baš mogu... Seta minus. Osam i pol, a? Seta minus. Osam i pol. Osam i pol. Ovo je desetka. E, da vidimo ovu mambu. E, mamba već tu znači igrala se tu s ovim petardicama, tako da mamba čista... Čista devetka i pol, ne može desetka, brate. Znači, desetka bi bila kad bi ja napravio neku od 100 grama. Ovako, ovako devetka i pol. Jel' tako? On tebe pocijenjuje. Pocijenjuje on mene. Moj rad i trud. Eno, piromana, jedan. Kasniš, brate, kasniš. Kasniš, piromana. Potjeraj to biciklo. Spor si, brate, brže malo. Inače, ovo je Filip. Jedan od jačih igrača ovdje, vidite kako nosi biciklo, sad kad se upane tamo, gledaj ga. Nije upao, dobar je, dobar je. Ajde malo driftaj s biciklom. Ajde malo driftaj s biciklom. Hristo se rodi. Znači, okupla se ekipa, tako da, evo želimo da čujemo tvoj komentar, dođi vamo. Ja, šta? Pošto ti kasniš ovako. Ovo je bio krajišnik. Dobro, dobar. Znači, i kakva je tvoja ocjena? Desetko. Aj, jebi ga. Pa puno si ti zajtio. Pa puno si ti zajtio. Ovo je ekstrim. A, nije naš srbica. U kako može biti? Desetka, srbica. Kakav amaterizam, strašno. Pa ja sam mislio da se svaka nosi do malda naučio. Ja. A ovo je ovdje mamba. Daj mamba što je uradila. Koja je ovo cijena? Koja je ovo cijena? Daj, deset plus, deset plus. Devetka. Devet i po. A može, pa to je njegovo mišljenje. A sa krajišnika dao desetku, sa krajišnika devet. Ajde se s nama sankat. Pa on iskrajni je za to. Ajmo se sankat. Ajmo se sankat. Ajmo se sankat. Ajmo, idemo. Gdje ćemo, kava sam što nije. Evo drugar moj, znači vidjeli ste, znači ocjene tu, znači bože. Eto drugar moj, ja sam da ste uživali, bez ostaviti like na ovo video i subscribe na kanal, znači mi se sad idemo sankati, skijati, idemo se malo zajebavati, tako da ostavite like i subscribe za još ovakvih klipova. A mi se čujemo u sljedećem klipu i veliki pozdrav. Ajmo prvo malo se grudvajte da vas snimim kako se grudvate. Sad ga, sad... Sad ga, uvate ga, uvate ga. Koga obor ima, subscribe od mene. Joj. Ovo se čulo. A? Ko obori ovog glavnog piromana, dobi ima subscribe od mene. Sada se rećamo po nacionalnom otos. Šaban šukak. A šta je šaban? Čvar, on je čvar. Čvar. Ajde Filip, jel ga možeš odborit? Oj, koliko je konja. Ma nemoj se ovo mene stići. Gora, a možete dva na jedan? Ajde dva na jedan. Ajde. Dobre, dobre, nisam upao. A ne, a čekajte, aj probajte ga obort, ne možete se grudvat samo, jebi ga. Uuu, tu je, znači, lična... Aj, pogodi ga u glavu. Pogodi ga u glavu. Aj, gledaj, gledaj. Neratuj se, tu ću nesreć. Neratuj se, tu ću nesreć. Pogodi me čovjek u sred kameri. I svi namirno se. Dobro, oprošteno. A namirno oprošteno. Oće ju se sank. Ne može, dovolite, Gorana, jeste. Potera, ja. Ovo je zlostavljanje na balanjenima. Oborio ga, svi ide. Dosta, nećeš. Ćao, vidimo se. Pusti.